Pa najpre želeli smo da očuvamo ovu tradiciju, da tako kažem, da održimo kontinuitet. Ovo je peta po redu trkačka kolonija koja se održava u Pirotu, na neki način mali jubilej. I uz vrlo pažljivu organizaciju, uz sve mere predostrožnosti, kao što ste videli i u spoljašnjem i unutrašnjem prostoru, u dosta smanjenom obimu, kao što ste rekli, iako je zainteresovanost veoma velika i u diplomatskim krugovima, i ono što je još možda značajnije među ženama širom Srbije, da uče ovaj zanat. Mi smo ipak odlučili sa NALED-om i sa Etno mrežom, sa našim suorganizatorima, da to smanjimo što je moguće više, da bi bilo bezbednije, ali kao što ste čuli, ovde su žene iz Sombora, Sremske Mitrovice, Bele Palanke, Loznice i još nekih gradova. Tu je i žena ambasadora Amerike koja takođe učestvuje u trkačkoj koloniji. Tu je ponovo i ambasadorka Kanade koja je preuzela, da tako kažem, pokroviteljstvo nad ovom trkačkom kolonijom od kada nam je otišla ambasadorka Australija Julie Fini. I ja se svima njima zahvaljujem. Naravno, mi smo ovo odložili, trebalo je ranije da bude u julu, odložili smo ga sad za avgust, konsultovali smo se sa Zavodom za javno zdravlje i sa ljudima iz kriznog štaba i mislim da će ovo biti održano onako kako smo i zamislili, da bude promocija Stare planine, da bude promocija pirotskog cilima, da žene iz drugih gradova nauče ovaj zanat, da se etno mreža sa svojim proizvodima širi i da se širi naravno i priča o Staroj planini. I ja se zahvaljujem i vama iz medije, jer ste vi vrlo bitni za ceo ovaj proces.